Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. Danas je četvrtak, 14. mart, a o aktualnim temama razgovarat ću sa novinarkom i jednom od urednica Lista danas. Izveštavala je iz Skupštine Srbije, Haškog tribunala, studentskih i političkih protesta, bavila se ljudskim pravima, humanitarnim i izbjegličkim temama. Također, gošća je u studiju i ona, njeno ime je Safeta Biševac. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, i rekla sam o čemu ste sve pisali, međutim, o čemu najčešće pišete u Listu danas? Da, pa ja sam trenutno najpoznatija kao kolumnistkinja Lista danas. Svake srede imam kolumnu i uglavnom se tu bavim nekakvim domaćim političkim temama. Znači, trudim se da uglavnom to bude unutrašnja politika, zato što mislim da zaista, koliko god me recimo zanimaju i međunarodne teme, mislim da mi, nažalost, imamo dovoljno svojih problema. I dok sve to propratite, nekad mi je zaista problem koju temu da izaberem, jer se teme same nameću. Tako da, znači, sad uglavnom se bavim unutrašnjom politikom i ko urednica sam dodatka Sandra danas. Ukoliko se ne varam, u posljednjoj vašoj kolumni ste pisali o godišnjici hapšenja Draže Mihajlovića. Da, da, pa ja mislim, naslov kolumne je bio martovske godišnjice. Zaista mislim da je mart vrlo zanimljiv mesec što se tiče istorije Srbije. Kad pogledate, kad krene mart, mi skoro svakodnevno obeležavamo neke godišnjice. Uglavnom su to, nažalost, neki tragični događaji, kao što je ubistvo premijera Zorana Đinđića, početak bombardovanja, pa onda demonstracije 27. marta, ne treba ni to zaboraviti. Ali, znači, bukvalno tu dan za danom mi imamo, maltene u martu treba samo obeležavamo nekakve godišnjice. E sad, ja sam se prisetila i, recimo, na današnji dan je 1988. godine tadašnju Jugoslaviju posetio prvi jedini put tadašnji predsjednik Sovjetskog saveza, Mihajl Gorbačov. I sad meni je to bilo interesantno, jer inače imam dovoljno godina da se sećam i te posete i tih događaja, znači onog pred raspad i pred ratove u bivšoj Jugoslaviji. I zaista se sećam, ja sam to na neki način uporedila sa nedavnom posetom Vladimira Putina. Koliko su oni različiti političari, naravno to su i druge su države, ja kažem, nema više ni Sovjetskog saveza, ni SFRJ, Gorbačov je dosta ostario, ali sećam se da je on nekako bio, njegova poseta je bila daleko prirodnija nego poseta Vladimira Putina. Gorbačov je došao sa svojom suprugom, on je posetio jednu prosečnu porodicu u Beogradu, mislim da je to bila gospođa koja je predavala ruski jezik, tako da su fino komunicirali, šetali su terazijama, rukovali se sa ljudima i tako dalje. I znači, ali niko se više ne seća, naravno, te posete, a bilo je tu i nekih, po meni, ružnih događaja i ružnih godišnjica, to je ono što ste pomenuli, negde 10. marta u okolini Višegrada su se okupili pripadnici Ravnogorskog pokreta iz Republike Srpske i Srbije i obeležili godišnjicu hapšenja Draže Mihajlovića. Oni su tu godišnjicu pomerili, to je to obeležavanje, za dva dana zato što zbog početka uskršnjeg posta. Draže Mihajlović je inače uhapšen 12. marta, koliko se sećam, 1946. godine. Kasnije je, naravno, suđen mu i on je ubijen. I sad, šta nam to govori? Što su oni pomerili zbog posta, datum obeležavanja? Da li nam to govori da su se oni okupili zaista zbog toga što je on uhapšen ili da bi se družili? Iskreno rečeno, ja sam veliki kritičar Ravnogorskog pokreta, nema tu šta da krijem. Mislim da apsolutno se ne poštujem pravo na drugačije mišljenje. Znam da je u ovoj zemlji donet zakon kojim su faktički ravnogorski i partizanski pokreti izjednačeni. Draže Mihajlović je rehabilitovan, ali ja i dalje zastupam ono stanovište da su oni bili kvislinci i da su pre svega sarađivali sa okupatorom i za mene je Draža Mihajlović, izvinite, ali zločinac. Tako da ne volim okupljanja takve vrste i mislim da je to sve bilo veoma ružno. Zato što su, jeste tu, nije tu bio toliki broj ljudi, recimo možda bilo je nekih 200-tinak. Prvo su oni izgledali, znači, ono kao tipični četnici, ajde, sa onim šubarama, kokardama, brade, guslanje i sve to.
i njihove poruke su bile veoma, veoma problematične. Oni su zaista guslali ono kao bit će Drina opet krvava, bit će ubistava i tako dalje. Znate, 2019. godine ovi prostori, znači ja poštujem pravo na drugačije mišljenje i sve, bilo je zločina svuda, sve to razumem, ali zaista 2019. godine opet pominjati, pretiti nekakvim ratovima, nekakvo pominjati krvavu Drinu, četnike koji će opet da krenu, to je zaista skandalozno. I mislim da to jednostavno, to nikome ništa dobro ne donosi. Znači, ni Bosni, ni Srbiji. I uvek otvara to pitanje problematike odnosa između Beograda i Sarajeva i naravno srpsko-bošnjačkih odnosa. I to se negde nekako nije u medijima našlo, kako bih rekla, u odgovarajućoj meri. Baš ti to napisali u vašoj kolumni. Ja sam to baš pomenula. Znači, kad god dođe do nekog nacionalističkog incidenta, pre svega u Hrvatskoj, pošto su, nažalost, tamo najčešće, iako je ta zemlja članica Evropske unije, znamo svi da tamo malo pa dođe do nekakvih proustaških skandala. Verovatno je bilo takvih slučajeva i u Bosni, ali nešto manje, znači i na bošnjačkoj strani i na hrvatskoj, ali kad god se i recimo na albanskoj, to jest na Kosovu je bilo također takvih nacionalističko-šovinističkih incidenata, ali znači kad god se to desi i ukoliko su na neki način meta Srbi, srpski narod, to naši mediji uvek zabeleže i naravno treba takve pojave kritikovati, ali u ovom slučaju nijedan medij u Srbiji nije zabeležio ovaj skup. A ja mislim da je o ovome trebalo i Srbija da se izjasni, bez obzira, kažem, na to što se to desilo u susednoj državi. Tu su bili i državljani Srbije. Inače, tom skupu je prisustvovala i zamenica gradonačelnika Novog Sada, pripadnica ovog pokreta za Kraljevinu Srbiju. I, znači, jednostavno, Srbija je trebalo zbog svog položaja i zbog svog ugleda u regionu, jer kako će sutra Srbija da prigovara, recimo, Hrvatskoj, Zagrebu, da proziva vladu ukoliko dođe do nekih ustaških incidenata ili, recimo, onih natpisa, znate, ono, Srbe na vrbe, pa Thompson održi koncert, peva svakakve pesme. I sad, kako onda Srbija ima moralno i političko pravo da kritikuje Zagreb i Hrvatsku ako Srbija ćuti na takve incidente? Ali opet i Hrvatska ćuti, imamo situaciju da je Thompson oslobođen na optužbi. Jeste, da, naravno. Ali ja mislim da ne treba da se ugledamo na gore zemlje. Znači, ukoliko se takvi incidenti dešavaju u Hrvatskoj ili ono, ne treba da kažemo, e sad, dobro, to... Ta proslava nije bila u Srbiji, ali su u toj proslavi učestvovali i građani Srbije. Tako da, ja mislim, znači da je trebalo Srbija da se izjasni i da ne treba stalno da govorimo to ono, e pa, znate, to se dešava i u drugim zemljama i drugi ćute, pa ajde da i mi ćutimo. Pa ajde da mi progovorimo o tome, naravno ako mislimo da su to negativne pojave, a ja mislim da zaista jesu. Kažete da pratite dešavanje u regionu, kako komentarišete, da li ste čuli da će Emir Kusturica biti savjetnik Milorada Dodika? Pa, Emir Kusturica je vrlo blizak Miloradu Dodiku i koliko ja znam, oni će samo time ozvaničiti tu vezu. Iskreno, ja sam mislila da je on već imenovan za savjetnika ili je već bilo najava takvog tipa. Pa dobro, u redu, Emir Kusturica je uvek umeo da nađe dobro mesto, ali ja zaista mislim da on je snimio nekoliko veoma dobrih filmova. Iskreno, ovo posljednje godine što snima, ja mislim da to je teško gledati zaista. Ja bih više volela da se on zaista bavi više filmovima, da snima filmove, da se znači bavi svojim primarnim poslom, a ne politikom, ali naravno to je stvar njegovog izbora. On je popularna ličnost, ugledna, kažem, blizak je Dodiku i mislim da je Dodika toliko ishvalio da je to... Pomalo je meni, to je bilo i preterano i neukusno, čini mi se. A opet, s druge strane, imali smo ekshumaciju tela nastradalog mladića Davora Dragićevića. Da, to je jedan od zaista skandaloznih događaja i Milorad Dodik se u tom slučaju zaista osramotio. I mislim da se verovatno svi sećamo onih užasno ružnih scena sa kraja decembra, kada su bili protesti Pravda za Davida u Banja Luci, kada je majka ubijenog Davida protestovala i kada su nju onako bestijalno hapsili policajci. Znači, ja razumem da Republika Srpska ima potrebu da naravno sredi situaciju u Banja Luci. Oni su smatrali da ti protesti nisu po zakonu, nisu prijavljeni i tako dalje. Ali
hapsiti roditelje koje traže istinu o svom ubijenom detetu, hapsiti i premlaćivati ljude na onakav, ono je zaista bio skandal i sramota za Banja Luku. I iskreno, čudi me, ali možda sa druge strane, možda to i nije čudno, ali mislim da je u takvoj situaciji trebalo je da ustane cela Banja Luka. Jer ono što se desilo porodici Dragićević, to se sutra može i nekim drugim Banja Lučanima desiti. U takvim situacijama ceo grad je trebalo da ustane, ali ja pretpostavljam da su građani Banja Luke uhapšeni i one scene su naravno imale za cilj da uplaše građane Banja Luke i da zaustave te proteste i Milorad Dodik je u tome uspeo. Sad, rekli ste sami da se domaće teme same nameću kada treba da pišete i da nemate problem da nađete im inspiraciju. I kada pogledate posljednjih nedelju dana unazad, koja je to tema po vama obeležila i koja je ostavila negde najjači utisak o kojoj niste pisali, a tako ste želeli? Pa ja mislim da je recimo tu, mislim naravno u ovoj nedelji ima svakakvih tema i dilema i događaja. Ima, pa evo samo pogledamo posljednje tri dana, a da ne govorimo o nedelju. Pa da, ja recimo, pa nama uvek se nekako Aleksandar Vučić nameće naravno kao glavna tema i meni se čini da on je ovih dana silno kukao kako Srbiju pritiskaju zbog pregovara o Kosovu, kako su toliki pritisci da on jada ne zna šta da radi. Znači to Kosovo i Aleksandar Vučić su uvek se nameću kao teme, a naravno tu su i ostali članovi vlade, to je, da, oni su zaista svi, ali ovih dana imamo i nastavak sednice Skupštine Srbije. Ja sam inače, mislim da ste to pomenuli, godinama izveštavala iz Skupštine Srbije i iskreno kada poredim Skupštinu iz koje sam ja izveštavala sa ovom današnjom Skupštinom, to i ni ranije nisu bili uslovi, parlamentarni uslovi na zadovoljavajućem nivou. Uvek su je vladajuća većina u Skupštini Srbije trudila se da učutka opoziciju, ali ono što danas radi većina, to je Srpska napredna stranka, to je zaista skandalozno. Kažite mi, onda smatrate da je opravdano što su opozicioni poslanici bojkotovali Skupštinu? Pa ja, iskreno rečeno, ja njih potpuno razumem. Bojkot parlamenta je uvek mač sa dve oštrice. Jer sa jedne strane, Skupština je u stvari ostala kao jedini prostor gde opozicija može nešto da kaže. Ali kada vidite kako predsedavajući vode Skupštinu, koliko često kažnjavaju predstavnike opozicije, oduzimaju im reč. Pa evo samo da poredimo, recimo jedna od tema u današnjem dnevnom listu danas je i izlaganje Marijana Rističevića u Skupštini Srbije jučerašnje. Znači on je toliko izvređao, po meni jedne od najboljih glumaca na našim prostorima, konkretno Nikolu Koja, Mirjanu Karanović, Dragana Bjelogrlića. Za one koji ne znaju šta je rekao? Pa on je bukvalno, znači za Nikolu Koja je rekao da je izdajica zato što je hteo da glumi u nekom filmu koji se bavi pitanjem trgovine ljudskim organima. I onda je, on je inače albanski špijun, izdajica i tako dalje. A Mirjanu Karanović i Dragana Bjelogrlića je optužio da su od države dobijali ili uzimali silne pare za snimanje svojih filmova, a onda sada tu državu napadaju i prozivaju. Po meni su to toliko skandalozne izjave, zato što prvo pokazuje da se Marijan Rističević, kao pripadnik vladajuće koalicije, on se prema budžetu Republike Srbije ponaša kao da je to njegov lični budželar, to jest da je to novčanik njegove političke stranke. Novac koji ova država izdvaja za pomoć u snimanju filmova, za različite projekte iz kulture ili medijske projekte, to nije novac Srpske napredne stranke, ni Aleksandra Vučića, ni premijerke Ane Brnabić, a sasvim sigurno nije novac Marijana Rističevića. Znači, kada oni dele taj novac, to je nadležni državni organi, oni bi trebalo da vode računa pre svega o ponuđenim projektima.
Ukoliko su Mirjana Karanović kao verovatno najcenjenija glumica Srbije danas i recimo Dragan Bjelogrlić koji je veoma cenjen glumac, reditelj, producent, ukoliko su njihovi projekti dobili novac za snimanje, ukoliko su oni dobili novac za snimanje tih filmova, naravno da to ne treba da dovodi u pitanje njihove političke stavove. Mislim, to je ono izjednačavanje država, to sam ja. Partija, to je Srbija. To ali je nekako se čini da Srpska napredna stranka i uopšte vladajuća koalicija da uvek se rukovodi tim zamenama teza kada želi da opravda neki svoj postupak. Pa da. Zar to nije njihova politika? Da, pa to jeste, a nažalost, mislim, treba biti realan i neke prošle vlasti su se tako ponašale. Jer ovde, kad god vi kritikujete vlast i kritikujete stranku ili političara koji je na vlasti, oni uvek to shvate kao napad na državu i napad na narod. Što je po meni potpuno pogrešno, jer oni uopšte ne shvataju da je za svaku državu i za svako društvo kritika je veoma delotvorna i blagotvorna. Nema dobre vlasti bez dobre opozicije i bez dobre kritike. I kažete da su se sednice Skupštine Srbije promenile. Da li je to zbog toga što su se poslanici promenili, što su poslanici danas drugačiji nego pre, ne znam, nekih 20 godina ili... Pa jest, iskreno rečeno, mislim, kad se čovjek seti kako je izgledala Skupština Srbije u recimo prvom višestranačkom sazivu, pa tada su zajedno sedeli Dragoljub Mićunović, Vojislav Koštunica, Zoran Đinđić, baš su sedeli ovaj jedan do drugog. Kasnije, ja sam inače izveštavala iz Skupštine Srbije uoči petooktobarskih promjena i neposredno nakon petooktobarskih promjena, naravno više godina. Iskreno, uvijek mi se činilo kad god izveštavam iz Skupštine, uvijek kažem, gora Skupština ne može da bude. Onda dođu sljedeći izbori i dođu još, nažalost, demantuju me. I sada sam zaista sad ću kažem, gore od ovog ne može da bude, nadam se da me sada neće demantovati. Ali zaista, kada sad pogledam Skupštinu, ono što se danas, to jednostavno ne liči ni na jedan parlament. Evo, ja recimo ovih dana sam gledala i prenos iz britanskog parlamenta raspravu o Brexitu. I oni, to je zanimljivo, britanski parlament je također veoma zanimljiv. Oni umeju tako da se svađaju, da viču jedan na drugi, pri čemu oni naravno ne upotrebljavaju psovke, to se podrazumeva, ali urlaju zaista ono, toliko su glasni da je to začuđujuće. Ali oni drže do određenog nivoa i oni se uvek obraćaju jedni drugima sa cenjeni gospodinje, uvažena gospođo i tako dalje. Zamislite vi u našem parlamentu da se neko obrati. Dakle, nema poštovanja, a srčanost ne podrazumeva i vređanje. Također, pomenuli smo, odnosno vi ste pomenuli niz tema, odnosno sednicu koju je Aleksandar Vučić i sazvao tokom vikenda i platformu koju je Kosovo... Analizao, da. Jeste, da, sednica Saveta za nacionalnu bezbednost je bila za vikend, pa se onda i također imali smo i sastanak sa Patrijarhom Srpske pravoslavne crkve, gospodinom Irinejom. Kako sve to vidite? Pa, iskreno rečeno, ja nisam iznenađena platformom koju je usvojio Kosovski parlament. Ja mislim da je na tu platformu Kosovskog parlamenta Srbija trebalo da reaguje tako što bi sazvala svoj parlament, to je Skupštinu Srbije, koja bi se izjasnila i možda usvojila neki drugi dokument. Znači, ja mislim da je trebalo Aleksandar Vučić pre svega da se obrati poslanicima Skupštine Srbije, a ne Patrijarhu Srpske pravoslavne crkve. Naravno da Srpska pravoslavna crkva treba da se izjašnjava o Kosovu, pre svega zbog značaja, zbog istorijskog i verskog značaja koje Kosovo ima. Tamo je Pećka patrijaršija, tamo su manastiri Srpske pravoslavne crkve i normalno da se crkva pita o Kosovu, ali mislim da je predsjednik trebalo pre svega da ode u Skupštinu Srbije i znači da jednom kaže poslanicima koja je to politika, koji je to kompromis koji Srbija zastupa u pregovorima sa Kosovom. Kad god ga mi o tome pitamo, on se uvek izvlači da nije trenutak da saopšti javnosti Srbije o čemu se pregovara i šta je politika Srbije. Ali ja zaista ne znam, tolike godine pregovaraju, a i dalje nije taj trenutak. Pa kada će biti taj trenutak? Jedan od
jedan od onih koji pregovara je također i ministar inostranih poslova Ivica Dačić, koji je danas izašao je veliki članak u Blicu gde on traži veće plate. Da li je ovo normalno? Dajte veće plate za ministre. On ima platu 100.000 dinara, zatim predsjednik Aleksandar Vučić ima 135.000, premijerka Ana Brnabić 118, generalni sekretar Veljko Dalović 133, pomoćnik ministra Branimir Filipović 134 i državni sekretar Nemanja Stevanović. Da li verujete u ove zarade? Pa, dobro, naravno, verujem, to je zvanično tolika zarada, ali naravno. Evo, sad kad gledamo te cifre, pa koliko ja znam, Dačić se to nešto žalio, kako on ima manju platu od nekih tamo državnih sekretara, pa znači tu stvarno kad vidimo, ispada da on, znači, državni sekretar u njegovom ministarstvu, inače član njegove stranke Veljko Odalović, zarađuje 130.000, a ministar samo 100.000. Pa zaista, otkud tolika razlika? Ali verovatno je to ono radno iskustvo, godine staža i tako dalje, pa onda na konto toga Odalović ima veću platu. Ali iskreno, mislim, za položaj ministra, predsjednika, premijera, to jesu male zarade. Ali je stvar u tome što, ajde da uporedimo sa prosječnim zaradama u Srbiji i ajde da vidimo šta su to ti ministri i ti naši lideri uradili za ovu zemlju. Kako rade, ja im ne bi ni te plate dala, ali naravno mene niko ništa ne pita. A to ne zaboravimo, ja se izvinjavam i dnevnice, pošto kada putuju, verovatno da dobijaju dnevnice, plaćene putne troškove i tako dalje. To što građani Srbije sasvim sigurno ne mogu da žive sa platom od recimo 30-35 hiljada, koliko većina zarađuje, iako neke zvanične cifre pokazuju da su plate mnogo veće. I kao što se mi onda snalazimo, pa tako se dovijaju i naši jadni ministri, pošto oni sa 100.000 ne mogu da prežive, sigurno je da imaju oni neke zalihe, neke crne fondove i tako dalje. Tako da ja verujem da će oni i sa tih 100.000 da će oni sastaviti nekako kraj s krajem. Također, predsjednik Demokratske stranke Srbije Miloš Jovanović juče podneo tužbu protiv direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marka Đurića zbog klevete da je, ukoliko se ne verujem, dobio dva stana. I tako dalje, i tako dalje. I kako to vidite? Je li to zahuktavanje kampanje sada? Pa može se to i tako posmatrati, ali koliko sam ja čula, onda je prvo je Miloš Jovanović najavio tužbu protiv Marka Đurića, a onda je Marko Đurić najavio kontratužbu, jer je on rekao da su u nekom TV duelu, koju inače nisam gledala, ali sam čula izvode i čitala izveštaje, oni su se tu međusobno optuživali i tako dalje, pa će onda na tu tužbu on odgovoriti, pošto je Miloš Jovanović, koliko mi se čini, vlast i Marka Đurića kritikovao zbog politike prema Kosovu i optužuje ih da za izdaju države, nacionalnih interesa i sve to, e onda će Marko Đurić njega da zbog toga tuži. Pa vidjet ćemo, ja pretpostavljam da ti slučajevi neće ni doći do suda, ali vidjet ćemo, mislim, biće interesantno. Znači, Marko Đurić će iz nekakvih političkih razloga da tuži Miloša Jovanovića, a ovaj će njega zbog stanova, pa ja mislim da će tu biti lako dokazivo da li je Miloš Jovanović dobio te stanove ili nije. To je, znači, tu bi trebalo da postoji nešto crno na belo, mislim, koliko ja znam danas u ovoj državi, pa redko ko više dobija stanove, koliko znam sad stanove, uglavnom kupujemo ono na kredit i tako dalje, pa ukoliko ima tu nekakvih nejasnoća, sud bi trebalo da se izjasni, ali nažalost kako je stanje u našem pravosuđu, ne očekujem da se oni od time bave. Malo pre smo i pomenuli rečnik i uopšte dešavanja u parlamentu, međutim kako komentarišete izjavu predsjednika Srbije za čuveno Sihter, sada je to već čuveno? Ono Sikter, pa to je zaista toliko ružna izjava. Meni se čini, razumijem političare koji žele da se svojim načinom izražavanja i ponašanjem približe narodu, ali mislim da takvi izrazi Sikter bando jedna zaista ne dolikuju predsjedniku jedne države. Jer uzgred, taj Aleksandar Vučić sa tim ljudima koje je naziva bandom sutra treba da se vidi ponovo u Briselu, a više puta se viđao na različitim skupovima i u različitim mestima. Znači, ako su oni banda, sad meni nije jasno zašto predsjednik naše zemlje razgovara sa tim banditima,
a s druge strane kako će on sutra nekakve pregovore da se njima završi ako ih tako posmatra. Znači, to zaista nije u redu. Mislim da generalno u ovoj državi komunikacija je na veoma niskom nivou, znači ne treba koristiti te uvredljive izraze, uličarski rečnik, to ne priliči ni vlastima, ni opoziciji, a budimo realni, opozicija ume da malo pretara. Juče smo imali najavu Saveza za Srbiju da će ići u Brusu ukoliko i da održi protest, ukoliko Milutin Jeličić Jutka, predsjednik opštine Brus, ne podnese ostavku. Međutim, on se oglasio i rekao da je podneo ostavku još 11. marta. Da li je on podneo ostavku ili nije? Ali predsjednik Skupštine opštine Brus je juče novinarima potvrdio da ta ostavka nije stigla u njegov kabinet. Tako da sad nije jasno. Nama u stvari sad nije jasno da li je Jutka podneo ostavku, a druga stvar je još po meni bitna. Ostavku je nedavno podneo i Zoran Babić, VD direktor Koridora Srbije, nakon saobraćajne nesreće u kojoj je jedna žena poginula. Nekoliko dana po toj nesreći on je saopštio da podnosi ostavku. Mi smo juče prekjuče zvali nadležne i Agenciju za privredne registre i Vladu Srbije, jer i dalje se kao direktor Koridora Srbije, VD direktor, vodi Zoran Babić, kog inače odavno nema u javnosti. Naravno, čovek se leči, sve to razumljivo, kažu i da nije u zemlji, ali kako je moguće da neko podnese ostavku, i to valjda, mislim da je rekao neopozivu ostavku, a da je on i dalje direktor u VD statusu? Zašto Vlada Srbije već nije imenovala nekog VD direktora umjesto Zorana Babića? Tako da je to s ostavkama kod nas vrlo nejasno. Jako se teško daju ostavke. Pa naravno, ja razumem ja ljude, jel koliko znam, pa eto ti, te plate u javnim preduzećima su značajno veće nego plate u Vladi Srbije, tako da je normalno da im se ne daju ostavke, a Jutka vlada Brusom toliko godina, tako da teško je to kad si ono glavni šerif u svom gradu da onda odjednom daš ostavku. I da ne zaboravimo i predsjednika opštine Grocka, Dragoljuba Simonović. Ali Simonović, koliko mi se čini, niti je najavio ostavku, niti od njega to Srpska napredna stranka traži. To bi negdje bio samo neki moralni čin, ali ne. Srpska napredna stranka je izjavila da oni čekaju da sudski organi urade svoje, da se taj slučaj završi, i ukoliko Simonović bude osuđen, onda će oni razmatrati njegov status u stranci. Ali ja zaista mislim da postoje toliko ozbiljne indicije da je Simonović najpre pritiskao novinare portala Žig Info, a zatim i naredio, izgleda, znači to su još uvijek indicije, to se još uvijek ispituje, ali naredio napad na kolegu Jovanovića, i posle svega toga da Srpska napredna stranka i dalje razmišlja da li da ga smeni ili ne, po meni je pogrešan potez Srpske napredne stranke, zaista. Kada već govorimo o gospodinu Simonoviću, koji je bio direktor Železnica, juče je oslobođen dugogodišnji direktor Milanko Šarančić u odgovornosti, iako je prvobitno bio osuđen na, ukoliko se ne varimo, 5 godina. Kako to vidite? Pa eto, mislim, kod nas, koliko mi se čini, ni jedan tako slučaj ranije visoko pozicioniranih predstavnika vlasti ili direktora različitih preduzeća pred sudom nije dobijao epilog kakav je javnost očekivala. Kod nas se uvek, kada krene neka afera i kada neko bude uhapšen, uvek se desi da, naravno, aktuelna vlast za sve te afere optužuje bivšu vlast, i onda najavljuju da će se oni obračunati sa kriminalom i korupcijom, da će oni doneti pravdu i sve to, ali se uvek desi da građani budu razočarani, i mi vidimo različite sumnjive poslove, različite afere. Ova država je izgleda opljačkana, a opet mi ne znamo ko je to uradio. Tako da, kako da vam kažem, ne znamo mi ni 90. godina šta se dešavalo u ovoj zemlji, nisu ni te afere dobile epilog, neće ni one afere, znate, kasnije. Tako da mene u suštini ništa ne čudi. I gotovo da nijedan slučaj nije dobio, sudski slučaj nije dobio epilog, da se gotovo sve nekako zataška, prođe.
Da, ili to budu nekakve minimalne kazne. Tako da mislim da je to jedan od razloga zašto su građani ove zemlje nezadovoljni. E sada, građani jesu nezadovoljni i Savez za Srbiju je najavio da će građanske proteste upriličiti jednim velikim mitingom 13. aprila da. Ukoliko se ne ispune njihovi zahtevi. Prvobitno je bilo najavljeno da će to biti 9. maj, pa je onda juče objavljeno da će biti 13. april. Zbog čega je to tako? Zbog čega se sada, da li se to sada steže obruč? Da li se negde dogovorio rok, eto nećete šetati ne znam nijakoliko, građani su se možda negde pitali, koliko ćemo mi šetati, šta će biti i tako dalje. Kako vidite ovaj april, 13. april zakon? Pa dobro, ja zaista sa jedne strane razumem opoziciju. Ovo jesu pre svega građanski protesti. Znači ja mislim ovde u ovim protestima uglavnom učestvuju građani koji su nezadovoljni situacijom u zemlji, koji su razočarani pre svega vladajućom strukturom i predsjednikom Aleksandrom Vučićem, ali koliko se meni čini mnogi kritikuju i različite stranke opozicije. Ali zaista ja mislim da svi protesti, građanski protesti, da bi bili uspešni na neki način se zaista moraju stranke uključiti. Jer ne mogu građani doveka da šetaju i šta sad šetaš i to dobro, to bude dobro za zdravlje i tako dalje, ljudi se okupljaju i to, ali to nema nikakvog efekta bez nekakve, da tako kažem, politizacije protesta. E sad, znači, po meni je, kod nas uvijek bile vođene te dileme da li stranke treba da se uključe u ove proteste ili ne. Ja zaista nikada tu dilemu nisam imala. Ja verujem da opozicione stranke treba da se uključe u ove proteste i da opozicioni lideri se obraćaju građanima, ali da oni treba da ponude nekakvu jasnu politiku i jasna rešenja. Oni su ponudili onaj sporazum sa narodom koji je po meni načelno prihvatljiv, ali previše uopšten. Zaista, ja očekujem malu konkretizaciju. E sad, što se tiče ove njihove inicijative, to je zahteva, pa zahtevi, naravno, jesu vrlo ambiciozni. Ne očekujem da Aleksandar Vučić podnese ostavku, da ostavku podnese vlada Srbije, tako da čak i pitanje da li će smeniti neke direktore RTS-a, mislim da će tu pre doći do izbora novog, pošto je Dragan Bujošević bi trebalo da ide u penziju, tako da bi verovatno tim zbog iz tih razloga trebalo da dođe do nekih promjena na RTS-u. Ja zaista verujem da je opozicija trebalo, umjesto tih maksimalističkih zahteva, ja mislim da je trebalo pre svega da se pozabave očekivanim izborima parlamentarnim. Da li će izbori biti prevremeni tokom ove godine ili redovni naredne godine, suštinski nije toliko bitno. Opozicija bi trebalo da se izbori za bolje izborne uslove. Ja mislim da je to trebalo da budu njihovi primarni ciljevi. Rekli ste da je sporazum sa narodom po vama dosta uopšten. Da li to da. Mislite da je pre svega zato što su u Savezu za Srbiju i leve i desno orijentisane stranke i razne organizacije i pokreti? Da, zaista. Oni su tu naravno morali da postignu nekakav kompromis i naravno da nisu mogli recimo da pomenu Evropsku uniju i zato što bi se Dveri odmah pobunili. Oni bi onda tražili ajde da pomenemo Rusiju, Kinu i tako dalje. Tako da ja razumem s te strane, ali opet kažem sa druge strane mislim da je trebalo da budu malo konkretniji i da se pozabave nekim konkretnijim pitanjima. Prvobitno je bio najavljen 9. maj kao datum kada bi se također trebalo okupiti veliki broj građana ispred parlamenta. Siniša Kovačević je... Da, on je to 9. maj. Da, on je 9. maj pomenuo kao dan pobede i tako. Ali eto, dogovorili su se za 13. april, pa... Dakle, ne može da se čeka, ali za ovih mjesec dana, do 13. aprila ima mjesec dana, počeo je Savez za Srbiju sa učestalim akcijama. Juče smo mogli i da vidimo akciju sprečavanja seče drveća na Kalemegdanu zbog izgradnje. Da. Kada sam pomenula da bi opozicija i Savez za Srbiju trebalo da budu konkretniji, zaista sam mislila na neke ovakve primjere i ovakve slučajeve. Znači, Savez za Srbiju i opozicione stranke u toj koaliciji bi trebalo, znači, da se na
nivou i na nivou, na lokalnom nivou zaista svakodnevno da budu aktivni, ali u različitim sredinama. Ovo što se dešava u Beogradu sa sečom stabala zbog izgradnje gondole je po meni zaista skandalozno. Ono što je meni čudno, ja zaista nemam ništa protiv da se grad gradi, razvija i tako dalje. To se podrazumeva. Niko nema verovatno ništa protiv toga, protiv izgradnje novih naselja, zgrada i tako dalje. Međutim, sve to treba da bude naravno u skladu sa generalnim urbanističkim planom. Nemam ja ništa ni protiv žičare, gondole, spomenika, fontana, ali uvek me zanima prvo koliko to košta i drugo, da li nam je to zaista neophodno. Ova gondola bi trebalo da košta čak 15 miliona evra. Tih 15 miliona evra, prvo, za mene je to frapantna cifra, ja ne znam kolika ta žičara treba da bude i ta gondola, 15 miliona evra je zaista veliki novac i ja mislim da je ovom gradu, da su te pare bile potrebnije da se upotrebe za neke druge svrhe. Meni se inače ne sviđa to što aktuelne gradske vlasti uvek izlaze sa nekakvim spektakularnim planovima. Oni su do sada najavili, meni se čini još neki da će izgraditi nekih 4-5 centara, gradskih centara. Znači, prvo su rekli, sad gradski centar sa Terazija i sa Terazije i Knez Mihajlove će preseliti na, naravno, Beograd na vodi će biti novi gradski centar, pa onda Savski trg, pa su pomenuli i ovaj deo kod Bigza nekadašnjeg i tu će nešto graditi, tu će biti isto neki trg, novi centar grada će tu biti. Tako da ja ne znam kako će to sad Beograd imati, koliko ćemo mi to centara imati za godinu, dve. Sa jedne strane oni imaju te svoje vrlo ambiciozne, skupe, spektakularne planove i projekte, a sa druge strane svako ko živi u Beogradu može da vidi da nam je grad svakog dana sve prljaviji, da je gradski prevoz sve lošiji i znači ja sam pre za to da se te pare umjesto za gondolu upotrebe za naravno kupovinu novih autobusa, a inače, koliko mi se čini, Beograd će se zadužiti za kupovinu novih autobusa, znači za to ćemo uzeti kredit, a pare tih 15 miliona, delimično, koliko znam, za tu gondolu, delimično će Republika dati, a delimično grad. E sad, ja sam protiv toga, zato što mislim da Beograd kao glavni i najrazvijeniji grad ne treba da dobija pare od vlade Republike Srbije, te pare treba da budu iskorišćene za razvoj siromašnijih sredina ove zemlje. Svakako, kada govorimo o Beogradu, negde se pojavljuje na društvenim mrežama opšte nezadovoljstvo što je Beograd jedan od najzagađenijih gradova u Evropi i da nam je svako drvo dragoceno, da se sa druge strane ide u betonizaciju Beograda, a ministar Goran Trivan, ministar zaštite životne sredine, je bio na zasedanju Skupštine Ujedinjenih nacija u Nairobiju i odatle je davao izjave. Negde čini nam se kao da nemamo osobu koja je nadležna za rešavanje tog problema i kao da su sada oni tu negde zažmurili na ovu seču drveća. I da ne zaboravimo i orezivanje platana u Rooseveltovoj ulici i tako dalje. Pa mi na papiru imamo nadležne za sve moguće probleme i službe koje bi trebalo da se time bave. Međutim, problem je u tome što, naravno, ljudi uglavnom ne rade svoj posao, nažalost. Zaista sam ubeđena da vlasti ove zemlje i građani nisu uopšte svesni koliki problem zagađenje životne sredine predstavlja za ovu zemlju. Mislim da smo godinama uljuljkivani u nekakvim pričama da je Srbija zemlja čistog vazduha, bogatih voda i tako dalje, ali uopšte nisu prirodnih svesni resursa, da, onda imamo izgradnju mini hidroelektrana gotovo na svakoj. Međutim, mi smo zemlja koja je zaista veoma zagađena. I kogod misli da će glavna prepreka za eventualno članstvo Srbije u Evropskoj uniji biti Kosovo i neke političke teme, grdno se vara. Srbija ne ispunjava ni ekološke standarde Evropske unije. Ja znam da sam jednom pričala sa nekim ekologom i kod nas je problem toliko veliki da, znači, kažem, mi toga nismo svesni, ali kod nas, recimo, ja ne mogu da ne pomenem gradnje u nacionalnim parkovima. Kod nas većina proglašenih nacionalnih parkova ne bi po evropskim standardima mogla da zadrži takav status zbog silne nelegalne gradnje. Pa, mislim, šta je sa Kopaonikom, sa onim ogromnim restoranom na Pančićevom vrhu?
To je nešto što je zaista skandalozno. Sa druge strane, rekli ste da se Savez za Srbiju, odnosno opozicija, sada probudila. Da li mislite da je trebalo to ranije da rade s obzirom na to da smo imali niz nekih projekata u samom gradu, recimo konkretno u samom glavnom gradu, odnosno u Beogradu, sa kojim se građani otvoreno ne slažu? Da, pa ja kažem, znači ja zaista mislim da opozicija, to je Savez za Srbiju, treba da se bave konkretnim problemima i da sprovode konkretne akcije kako bi se približili građanima. E sada, ja često, znači, opozicija po meni bi trebalo da bude zaista aktivnija. Znači, da ih ima svuda, da budu u svim sredinama, ne samo u Beogradu, već i u manjim mestima Srbije, jer jednostavno svi znamo kakva je medijska situacija. Za njih su mediji sa nacionalnom pokrivenošću, pre svega televizija. Znamo da se građani u ovoj zemlji i dalje najviše informišu preko televizija, a te televizije sa nacionalnom pokrivenošću su za njih uglavnom zatvorene. Znači, oni moraju da idu na taj direktan kontakt sa građanima i naravno da koriste i nove načine komunikacije, mislim pre svega na društvene mreže. Ali, znači, mislim da bi trebalo da budu aktivniji i agilniji, ali sa druge strane možda je lako nama da ih savjetujemo, ipak mi nismo u njihovoj koži, tako da ja ponekad imam i razumevanje prema nekim njihovim greškama. Eto. Zbog čega? Zato što mislite da se... Zato što mislim da su loši, da su u toliko lošoj situaciji, napadani sa svih strana, da ponekad pomislim, evo, pošto ja radim za mediji koji se trudi da ima nezavisnu uređivačku politiku, mada nas optužuju da smo naravno opozicioni mediji, Đilasov, ali te optužbe su zaista ponekad vrlo interesantne. Nas optužuju znači da smo NATO plaćenici, da smo Sorošev mediji, naravno da smo ono izdajice, Đilas i tako dalje, sa svima nas ovaj povezuju, ali u suštini naravno da ništa od toga nije tačno. Mada, mislim, znači, mi se trudimo da radimo svoj posao i mi jesmo otvoreni za opoziciju, mada, ako god čita danas, zna da mi itekako umemo i njih da kritikujemo. Nismo samo kritični prema Aleksandru Vučiću, već i prema opoziciji. Pomenuli ste malo pre da je mesec mart, mesec sećanja, također ne možemo da ne pomenemo 16 godina od ubistva premijera Zorana Đinđića, lidera Demokratske stranke. Da, to je, taj događaj je juče obeležen. Pa šta da vam kažem, naravno da se sećam ubistva Zorana Đinđića i tada sam radila u Danasu i tada sam izveštavala iz vlade Srbije. To je događaj za koji je i dalje, naravno, zaokuplja našu javnost, jer je prosto neverovatno da, eto, neko ubije premijera, ubice su kažnjene, oni su osuđeni na maksimalne zatvorske kazne, a i dalje mi postavljamo pitanje političke pozadine, šta bi bilo da je Đinđić ostao živ i gde bi danas bila Srbija. Šta bi bilo? Da li se slažete sa izjavom zamenika gradonačelnika Gorana Vesića koji je rekao da je Đinđić dan živ, da bi bio uz politiku Aleksandra Vučića? Kako to vidite? Nisam baš sigurna, a Goran Vesić je bio blizak saradnik Zoranu Đinđiću. Ja sam Zorana Đinđića samo profesionalno poznavala, imala nekoliko intervjua sa njim, tako da svakako ga je Vesić bolje poznavao. Ali da je sa jedne strane, zaista mislim da je Srbija pomalo i licemerna prema Zoranu Đinđiću. Danas su svi... Danas kad se pomene Zoran Đinđić, svi se kunu u njega, u njegovo delo, a ja se jako dobro sećam da su njega i tekako kritikovali i njegovu politiku Srbija nije podržavala. Da je Zoran Đinđić ostao živ, on bi naravno 2004. izgubio izbore i onda bi, verovatno bi možda već tadašnja Srpska radikalna stranka u kojoj je bio Aleksandar Vučić možda se vratila na vlast sa Socijalističkom partijom Srbije. Naravno da pitanje je šta bi se sve dešavalo. Nadam se i ne verujem da bi došlo do nekakvog približavanja između politike Zorana Đinđića i Aleksandra Vučića. Koliko god da pojedinci iz Vučićevog okruženja vole da ih porede, ja mislim da između njihovih ličnosti i njihovih politika nije bilo nikakvih sličnosti. Pre svega mislim da su
Oni su kao ličnosti bili, oni su jednostavno različite ličnosti. Ja u Zoranu Đinđiću zaista nisam primetila nikakve autokratske tendencije. Dugo se bavim ovim poslom i znam da su novinari i mediji uvijek bili pod pritiskom u ovoj zemlji, ali Zoran Đinđić je jedan od retkih političara koji je umeo da komunicira s novinarima i koji nas zaista nije pritiskao. I znači, onda da njega poredim sa Vučićem ne mogu. I plus toga čini mi se da je Zoran Đinđić nije imao te megalomanske ideje. Imam osjećaj da je on zaista želeo nešto da uradi za ovu zemlju, a da nije polazio od toga, svi naši političari obično polaze od toga da žele da oni uđu u istoriju, da postanu novi lideri, novi ono Karađorđe, Tito ili zavisno od toga kojem ličnost više odgovara. Mislim da je Zoran Đinđić bio praktičan čovek i da se on više bavio praktičnim problemima ove zemlje. Tako da znači između Vučića i njega ne vidim sličnosti. Ali i svojevremeno, samo da ne zaboravimo, da je proglašavan za neprijatelja također. Naravno. I da ne zaboravimo da je Aleksandar Vučić prelepljivao bulevar Zorana Đinđića u ulicu Ratka Mladića. Jeste. Bulevar Ratka Mladića. Najgore, jedna od najgorih optužbi na račun pokojnog Zorana Đinđića su one da je prizivao NATO bombardovanje. To je zaista bilo strašno. Sećam se kasnije zbog čega njega su prozivali da je upetljen u sve moguće skandale, naravno skandale ekonomske prirode. Pominjano je da se on silno obogatio, da je silno opljačkao ovaj narod, da šuruje sa ovim šta onim. Sa šešom cigareta, ukoliko se ne varam. Da, da, proglašavali su ga i naravno za američkog čoveka, zapadnog špijuna i tako dalje. I znamo svi da kakve su poruke njemu slali za života Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić, tada čelnici Srpske radikalne stranke. I sada kada Aleksandar Vučić, kada neko poredi, zbog tih stvari, kada neko poredi Zorana Đinđića i Aleksandra Vučića, zaista mislim da je to prilično neukusno. I juče je bilo, 13. marta je navršeno 4 godine od pada helikoptera, kada su tragično izgubilo sedmoro ljudi život. I to je pod velom tajni. I taj događaj je negde zamaskiran i negde ne znamo potpuno istinu. Ne znamo istinu, niti ćemo saznati. E, to je ono što je, kažem, jedan od gorućih problema ove zemlje. Mi imamo afere, afere, afera, jednu drugu stiže, ali nikada nemamo. Sad smo nabrojale nekoliko, zaista. Da, ali te afere nikada ne budu, niko ne stavi tačku na te afere. Ono što se desilo, to je pad helikoptera, je zaista jedan od tragičnih događaja. Ja, naravno, nisam ni tada očekivala da neko snosi političke posledice ili da neko bude zbog toga odgovara. Žao mi je što zaista ispada da je sedmoro ljudi, računajući i tu bebu, tek rođenu bebu, da su oni poginuli, eto, sticajem različitih okolnosti i zaista i tada mi je bilo čudno zašto je helikopter krenuo, poslan, zašto u Beograd, zašto ne u Kragujevac, klinički centar Kragujevac je bliži, ali eto, žalosno, ali najteže je danas tim porodicama. Ali da ne zaboravimo da je izašao članak gotov u nekim dnevnim novinama, sam zaboravila u kojim i tako dalje i tako dalje. I sada kada zaista, kada sumiramo naš razgovor, mi smo uglavnom pričale o aferama. Sve su ovo afere. Da, afere koje čine našu političku scenu nekoliko godina unazad. Jeste i, nažalost, verovatno će se tako i nastaviti, ali uvek se treba nadati da će neka, barem neka od tih afera doživjeti svoju završnicu i da ćemo jednom znati šta se desilo i dakle, nekako, ko je odgovoran. Nekako nema konstruktivnog razgovora u smislu da je nešto možda bolje ili malo lošije koji izbor u vezi ekonomije ili o čemu pričamo. Mi smo pričali uglavnom o aferama, o optuženim ljudima ili onima koji su oslobođeni optužbi. Da, ali ja mislim, vi ste pomenuli da nema konstruktivnog dijaloga. Ja mislim da je to takođe jedan od zaista problema Srbije. Zato što
mi između vlasti i opozicije, između države i različitih struktura društva nemamo dijaloga. Jer ako pogledamo i naše medije, mi nemamo više emisije tipa, naravno, legendarni Utisak nedelje koji će se na sreću vratiti, ali na kanal, kablovski kanal, znači mi nemamo više ni emisije dijaloga. Mi nemamo, naš predsjednik odbija da razgovara sa opozicijom. Setimo se da je na početku protesta on rekao da vas izađe 5 miliona na ulice, ja neću ispuniti ni jedan vaš zahtev. To pravi političar ne govori, jer naravno da izađe 5 miliona na ulice, mislim, ne bi on bio predsjednik više. Ali, znači, trebalo bi kod nas i vlast i opozicija da se malo više založe za to da jednom počne nekakav konstruktivni dijalog. Jer ne mogu, problemi Srbije su toliko velike da ne može ni vlast sama, a ni opozicija sama ne mogu da ih rešavaju. Tu je dijalog neophodan, a očigledno da, pre svega tu je veća odgovornost naravno na vladajućim strukturama, da oni ne žele takav dijalog. Ukoliko nema dijaloga, protesti će se nastaviti. Evo, idemo u 15. nedelju protesta. Da li mislite, šta će se sve dešavati do 13. aprila i da li će 13. april negde biti možda prelomom ili ne? Pa, teško je sada prognozirati, jer ja ponekad mi se činilo da su protesti na izdisaju, to je da malo, da dolazi manje ljudi i sve to, a onda se desi da sljedeće subote dođe 10-15 hiljada ljudi. Znači, kažem, teško je prognozirati, ali ja verujem da protesti ne mogu da traju u nedogled. Ali ono što je naš problem, što niko nezadovoljstvo građana ne ume da kanališe. Mi imamo nezadovoljne građane, oni su ti koji vode ove proteste. Opozicija ima svoju ulogu, ali nezadovoljstvo građana treba da bude kanalisano kroz političke strukture. Ukoliko se to ne desi, to će onda biti veliki problem, jer nema ozbiljnije situacije za jednu zemlju nego kad ima toliko nezadovoljnih građana koji imaju osjećaj da njihov glas niko ne čuje. Međutim, građani i takako čuju, recimo, glumce. Pa imamo Branislava Trifunovića, Nikolu Kovoja. Pa da, evo, to je zanimljivo. Pa evo i Branislav Lečić je govorio sada 9. marta i upravo negde i simbolično. Jeste, da, to je zanimljivo. Pa da, evo, ovi protesti su karakteristični po tome što ih više ne predvode političari, već nekakve javne ličnosti. Razumijem to s jedne strane, znači ljudima je dosta politike i političara, a i naravno popularni su glumci nego lideri opozicije, ajde. Ali opet, protesti ne mogu biti efikasni ukoliko oni, znači, ne budu kanalisani. A kanalizacija, a ti protesti i mogu da budu delotvorni jedino ukoliko ih, naravno, političke strukture, političke partije na neki način počnu da zastupaju interese građana. Da li 13. april može da bude, ili možda 9. maj, može da bude novi 5. oktobar, po vama? Pa, iskreno rečeno, ne bih rekla da je to moguće, zato što, pre svega, situacija je potpuno drugačija. Znači, ja verujem da u Srbiji građani, ponavljam, građani jesu nezadovoljni, ali mi se čini da, za razliku od 5. oktobra, kada su građani imali nadu u političke stranke i tadašnju opoziciju da će nešto uraditi za ovu zemlju, i zato se stotine hiljada ljudi našlo i u Beogradu i u različitim gradovima Srbije, bila i blokada puteva i različite vidovi izražavanja nezadovoljstva. Mislim da to danas nije moguće, zato što pre svega građani jesu nezadovoljni, ali građani više nikome ne veruju. A na opoziciji je da povrati poverenje građana. To je težak zadatak, ali vidjet ćemo da li će uspjeti u tome. Mnogo vam hvala, pratit ćemo vaše kolumne. Sljedeće srede izlazi s hvala i vama. Da. Poštovani gledaoci, čuli ste Safetu Biševac, novinarku Dnevnog lista Danas. Slede najvažnije vesti, pa se vidimo u studiju za koji minut. Ostanite uz nas.